Reč je o nagradi Moj izbor 2015. koju je ovaj prepoznatljiv srpski brend osvojio u kategoriji kozmetike i sredstava za ličnu higijenu. Od ponuđenih 195 različitih proizvoda u anketi koja je sprovedena među 2000 potrošača u 14 gradova Srbije, Menix je poneo ovo značajno priznanje. Nagradu je direktoru marketinga sektora deterdženti i kućna hemija kompanije Henkel Darku Lukiću uručila direktorka Centra potrošača Srbije Vera Vida na svečanoj ceremoniji u Skupštini grada Beograda, a organizatori su bili Udruženje potrošača Moja Srbija i Privredna komora Beograd. U saopštenju za medije kompanija Henkel Srbija između ostalog se navodi da im je zadovoljstvo potrošača vodeći prioritet, a nagrada Moj izbor još jedan dokaz kvaliteta i brige o kupcima. Deterdžent za pranje veša Menix sa tradicijom dugom više od 3 decenije vodeću ulogu na tržištu država zahvaljujući vrhunskom standardu kvaliteta, prilagođavanju zahtevima tržišta i kontinuiranim ulaganjem u istraživanje i tehnologiju, odnosno u inoviranje svoje dobro proverene formule, kaže se u saopštenju za javnost ove multinacionalne kompanije.